Dragi moj Zoki, evo gledam te već neko vreme i razmišljam šta ćeš ti, prijatelju moj, još i dalje u Ljubljani. Nego da si bio šerif grada, sad si samo maskota za turiste. Ljubljana nije kao što je nekada bila. To je bio prelep i predobar grad, a sad grad u kome ljudi voze puno bicikala i jedu avokado. Koga još zanima ta zelena i evropska prestonica? Ne znam da li se sećaš kad si ti meni pružio podršku, evo došao je taj trenutak da i ja tebi pružim podršku. Volio bi da dođeš kod nas ovdje u Beogradu, u Srbiju, evo izaberi grade gdje god želiš, da ti uzvrtimo gostoprimstvo jer ti si čovjek iz naroda. Da vidiš kako je ovdje za razliku od Ljubljane sve drugačije i opušteno i bezbedno. Evo vidiš, prilog tome i ja sam se obukao opušteno i evo što vidiš sam vozim gradom bez ikakvog bojazni i straha. Dođi pa ćemo se dogovoriti. Možeš da budeš neki ministar. Ti voliš da petljaš oko te kanalizacije, pa eto, možda i tu nešto sredimo. Zoki, ti znaš da ti je moj poziv uvek otvoren. I za kraj ti šaljem pesmu kao veliki pozdrav od mog prijatelja i tebe sam Sjet Ljubljano. Ajde zdravo Zoki, pa se vidimo. Živio.